Pa naravno da planiramo. Mi smo došli ovdje da odigramo najbolje što možemo, da nastavimo u ritmu u kom smo počeli ovaj drugi deo sezone i naravno da donesemo 2 boda, bez obzira što nama utakmica nema rezultatski značaj, da smo obezbedili prvo mesto u grupi. Mi želimo da ostanemo u tom ritmu i da ostanemo u pobedama koje smo stvarali u posljednje 2 utakmice. Pa, definitivno naša odbrana i naša tranzicija posle te odbrane. Dosta dobro se znamo, Vardar igra sve bolje i bolje, ima jako kvalitetnu ekipu. Nekako su ti rezultati kad god igraju protiv nas nerealni i u Morači je bilo nerealno da se Vardar dobije 10 razlike. Mi ni u jednom trenutku nismo razmišljali da možemo da ih dobijemo 10 razlike, kao ni što sutra ne razmišljamo. Tako očekujemo jako tvrd meč i sigurno dobrog protivnika preko puta nas. A sigurno da je trener doneo možda neku novu energiju, nešto novo. Nije mogao da promeni puno za 20 dana, tako da ne može nešto novo da se očekuje. Znamo dovoljno dobro igrače Vardara i mislim da za 20 dana ne može da se napravi velika drastična promjena. A što se tiče energije, verovatno imaju bolju energiju i verovatno su malo se osvežile posle promjene trenera. Od budućnosti sigurno dobre partije kao što smo ih i do sad pružali.